puštaj. Puštaj ti, a ja ću sve to da završim, bate. Što si pustio ovo, bate? Šta je ovo? Šta je ovo? NLO. Crno telo. Crna baba. Neću Windows Capture. Windows Capture. Mrr. Okej. Samo Dobrodošli u Jadni show. Nemoj ništa se brinete vi, ja ću sve to završim, bate. Ajde, krenite. Najjadnija muvanja u internet što ima. U internet. U internet. Da li bile fore, da li bio samo internet? Da li je? Ej, čao, lepa si, može broj čao. Ćao, može pitanje. Može pitanje? Lepa si. Lepa si. Baš dobro pitanje, momci. Dobro pitanje, momak! Dobar pitanje, momak! Dobar, lepa si. To je pitanje. Izvini, pogrešan chat. Izvini, pogrešan chat. Koji debil klikne na pogrešan chat? Ne, okej, kad upisuješ drugari, tad možeš pogrešan chat, stvarno. Da, ali tad neću nastavim da se muvam s njom, nego ću kažem pogrešan chat, kad krenem i piše nešto, mrnu pičku materinu mi pogrešio sam chat, da ću pričam s tebe, be, debilko debilna, be, s tobom ću pričam, be. Odmah... Vrš u pičku materinu. Da. Vrš! Odmah, šugavi, jadni smajlovi. Smajlovi, onaj, kad se kezi, pa kao cmokić, mrš u pičku materinu, bre, mrš! Ću ti šaljem ja tebi, da tebe mustaja. Kao, znaš. Da, znam. Adme blok sam. Adme blok sam. A nije blok. A nije uopšte A blok. nije blok. A kao fora, kao znaš ono, adme blok sam, haha, što si sladak, nikad nisam čula to, haha. Debilke raspevane. Debilke glupe. Raspevane debilke. Pa šta su? To, onda, gde ti je papirić? Bombonica? Da, iz kog si ispala bombonica. To je odvrtno. Nemoguće ljudi da i dalje koriste tu foru. Ali to i namjerno krene neku foru pre Hrista, zato što kao, znaš ono, sve se obnavlja. Baš nam Grozda slala tu. Da, ovako. Ćao, lepa si. Vrži ti Grozda što nam poslala. Eto, to se na primjer Grozdi sve desilo. Kaže... Grozda će napravimo klip Da. top 5 najjadnija predloga od tebe. Najjadnije predloga Grozde. Evo, slučajno nekom da kažeš, ej, izvini, ne tebi, he. I onda počneš konverzaciju. Evo, Valjda razgovor. meni se to desilo u 2018. Toj, Poj. Poj. Ćao, Sedneš na poj. moj. To je najgore nešto, poj. Kao zaprknuo sam se, a sad vi sa A namjerno. A vi sa poj. Da. I Grozdo, zašto si ćiriličar? Zašto pišeš na Sad sam tek ćirilici? vidio da je ćirilica ovde. Ja Dimi, tako na posao sam, sedim na posao i tačno čitam na onaj moj mobilni i tačno se mislim, šta li ovi ćiriličari jedu pa su ćiriličari? Kojom hranom se hrane? Mora da se hrane samo domaćom od babe. Ne, onu supu sa ćirilična slova. Sa ćirilična slova, a ne sa A podravku. ne sa abecedu. Ja podravku jedem, hrvatsku, samo od susjeda naš. Ja jedem susjednu supu. Supa susjeda. Nema više epizoda, kurac moj. Šta? Nema otišla epizoda. Otišla epizoda? U majčinu. Čekaj da se vratimo, kao znaš ono... Kao EPP. Sad pim. Evo, ping, vratili smo se. Ko još može tako porazumovanje? Koristit ćemo evo ovako. Like tebi, like meni. Like tebi, like meni u beskonačnosti, onda dobra fora. Dobra fora, ili kao... Da pokrenemo malo Kao, razgovor. pošalji mi neku sliku, nemam više šta da lajkujem. Ha. Ne, Ja sam to slao jednom. Tadija! A prošlo mi šta? Pa vidim Jao. debilka mi je... Znaš šta se dešava? Nebitno. Šta? Ne znam, pusti me, izmišljam priču. Ali ne mogu se smislim u trenutku, pa jebi ga. Kako jadno. Kako jadno. Znaš šta isto može se napraviti? Pa, šta? Šta? Šta može?